Sinoć je Dalila Dragović doživjela nervni slom kada je i voditelj Milan Milošević skočio i vikao na nju da je sve što sada radi fake. Milan je rekao da treba da bude sama, a ne da ima odnose sa Filipom Carem i isto jutro ode kod Anđela Rankovića. Ma šta sam uradila? Ja sam kriva što sam se zaljubila. Šta sam uradila? Vikala je Dalila. Nisam ti ja babo, pecnuo je Lepi Mića. Ali Dalila, gde je tu ljubav? Evo novog muvaš, već je novog, vikao je Milan. Šta se muvamo? A zbog čega smo se Filip i ja rastali? Nastavila je ona. Pa jel moraš muvati novog? Budi sama, vikao je Milošević. Evo biću sam, biću sam, rekla je Dalila i sela. Imala je seks do posljednje večeri dok nije raskinula sa carem. Iz seksa otrčala kod Anđela. Pa ko da joj veruje? Ceo svet vidi da je to fake, vikao je Milošević.